Uz blagoslov Patrijarha Irineja, predsjednik Aleksandar Vučić provešće Badnji dan sa vernicima Srpske pravoslavne crkve na severu Crne Gore. Kako su objavili mediji, predsjednik će prisustvovati na laganju badnjaka i bit će to prilika da se još jednom ukaže na jedinstvo srpskog naroda u očuvanju srpskih svetinja i Srpske crkve. E sad, zašto je u ovom trenutku predsjednik odlučio da poseti pravoslavne vernike na severu Crne Gore, gde će tačno provesti Badnji dan? Da li će zvaničnici u Podgorici taj potez tumačiti kao dobru nameru da se smire tenzije posle donošenja zakona o slobodi veroispovesti ili ne? To pitamo Nikolu Selakovića. On je generalni sekretar predsjednika Srbije. Dobro jutro i dobrodošli i hvala vam što ste ovoga jutra ovde. Dobro jutro vama i svim vašim gledalcima i čestitam im praznike. Želim dobro zdravlje i sreću u nastupajućoj godini. Hvala vam mnogo. Recite nam, pitanje je i kada, a i zašto je predsjednik Srbije odlučio da provede Badnji dan i da poseti Crnu Goru? Vidite ovako, poštovana Jovana, predsednik Vučić je upravo začetnik te ideje da prvi put posle 2006. dakle prvi put posle odluke Crne Gore da krene i odlaska, da krene putem nezavisnosti. Upravo je predsednik Vučić tvorac te ideje da se pokaže postojanje jedinstva srpskog naroda. Za njega je srpski narod jedan jedinstven, nedeljiv, gde god on živeo, jedinstven u svojoj kulturi, jedinstven u svome pismu, jedinstven jeziku, jedinstven u svojoj veri. A oličenje i tog jedinstva jeste Srpska pravoslavna crkva. I upravo za takvu jednu odluku da Badnji dan provede sa našim narodom u Crnoj Gori, sa našim sunarodnicima, dakle pripadnicima srpskog naroda, dobio je blagoslov od njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Irineja, čoveka koji je ne samo najstariji po godinama, već i najstariji po činu u našoj Srpskoj pravoslavnoj crkvi, čoveka koji sedi na tronu Svetoga Save, koji je njegov naslednik. I očigledno je da postoje neke grupe kojima ta poruka jedinstva našeg naroda ne odgovara, kojima nije u interesu, i sa tih strana dolaze i neki glasovi koji nisu usmereni upravo na ovo što jeste predsjednikova ideja. Dobro, a to je jedan jedinstveni nedeljiv srpski narod, ma gde god on Dobro, živa. Zašto u ovom trenutku? Mislim, jer to je od 2006. do danas, nije predsjednik, mnogi bi dočekali, nije predsjednik na vlasti par meseci, pa da sad ide u tu posetu. Dakle, vrlo je specifičan trenutak u Crnoj Gori. Zašto u ovom momentu se politički strane, odlučujete sa jedne to? Strane, vi jeste u pravu, osetljiv je to trenutak, jer imate donet takozvani zakon o verskim slobodama, koji je Crnogorska skupština izglasala, predsednik potpisao i koji će narednih dana da stupi na snagu. Imate proteste, imate molebane. Imate litije, molebane, okupljanja naroda, izražavanje na jedan civilizovan način nesaglasnosti sa takvim nečim što je tamošnja vlast uradila. Sa druge strane, imate verski praznik koji je praznik mira. Dakle, i Božić kada se čestita, kaže se mir Božiji, Hristos se rodi. Dakle, to je praznik koji donosi mir. Nalaganje badnjaka je srpski tradicionalni običaj. I to nije ni mesto, ni prilika za bilo kakvo politikanstvo, već upravo za ovo što predsednik svedoči svojim postupcima, svojim, ako hoćete, svojom Ali, politikom. Ali, a zar nije ovo onda svojevrsna podrška svemu ovome što se dešava u Crnoj Gori, a tiče se upravo tog nezadovoljstva zbog donošenja novog zakona? A tiče se upravo srpskog naroda, ja bih rekao. Predsednik Vučić je predsednik Republike Srbije. Republika Srbija je matična država srpskog naroda. Pa dobro, u redu. Dakle, da li je to onda podrška tome upravo? Tom izrazu to nezadovoljstva zbog svega onoga što radi crnogorska vlast? Odnosno pokazanom jedinstvu. Jer narod pokazuje, pa kako da ga tumačimo? Pa narod pokazuje, pa znate kako, svako će ga tumačiti onako kako bi on želeo da usmeri tu vest, ali ja vam govorim onako kako ga treba tumačiti. To je podrška jedinstvu srpskog naroda. Predsednik Srbije hoće da bude sa svojim srpskim narodom. Dobro, ali država Crna Gora je donela jedan zakon koji se onima koji su upravo deo našeg naroda, to ne dopada i oni izražavaju jednu vrstu nezadovoljstva. Predsednik Srbije odlazi u drugu državu da uradi šta? Da podrži one ljude koji nisu zadovoljni donošenjem novog zakona. Predsednik Srbije odlazi u drugu državu, među svoj srpski narod,
da pokaže da je zajedno sa njima i kada je dobro i kada je loše. U ovom trenutku Srbi u Crnoj Gori smatraju da im je loše. I ne samo u ovom trenutku, ali ovo smatraju nekom vrstom kulminacije. Predsednik, poštujući suverenitet i političku nezavisnost Crne Gore kao šef druge države, ničim ne vređajući, ničim ne provocirajući, želi da bude u svoj narod. Da li se ova poseta najavljuje, s obzirom da smo mi evo i u našim vestima i u svim vestima mogli da vidimo da kabinet Mila Đukanovića kaže da poseta nije najavljena, da ne znaju, da zvanična poseta nije najavljena, da nisu dobili informaciju da predsednik Srbije dolazi ni u privatnu posetu. Kakav je protokol kada predsednik Srbije putuje u neku drugu državu? Ja zaista se ne bavim tim tehničkim stvarima. Pa znam, postoje ljudi da koji se bave protokolom. Naravno da će poseta, ukoliko do nje dođe, biti najavljena. Da li će do posete doći ili neće, to ćemo videti. A zašto? Od čega zavisi to? To ćemo videti. Potrebno je dobro promisliti i pametno doneti odluke. U narednih 24 do 36 časova ja očekujem da će predsednik saopštiti da li će ići ili neće ići, s obzirom da postoje oni koji predsednika ne bi voljeli da vide među svojim narodom. Dakle, nažalost, uvažena Jovana, postoje i takvi. A dobro, sad mi nije jasno. Čekajte, najavljena je poseta, a sad kažete da još... Kako kažete? Pa malo pre ste vi rekli da nije najavljena. Ne, najavljena je kroz medije. Dakle, postoji spremnost predsednika i velika volja i želja da bude sa svojim narodom. Dobro. Ali naravno, kažem, svaka odluka koju donosi jedan šef države jeste ozbiljna odluka, ma kako vam to izgledalo gledano sa strane. I u ovom slučaju to je tako i vidjet ćete u narednih, kao što rekao, 24 do 36 sati predsednik će odluku doneti i saopštit će i onda se radi ceo protokol, jel? Tako je. Ushodno tome se najavljuje poseta. Jel bi ovo bila privatna poseta? Kakav je karakter ove posete, ako do nje dođe? Kao što rekao, predsednik ide da se vidi sa svojim sunarodnicima, sa svojim narodom. Je li to privatno? Predsednik ne ide u zvaničnu posetu drugoj državi, jer bi ta zvanična poseta podrazumevala susrete sa šefom druge države i sa određenim funkcionerima vlasti. A to se neće desiti ako do te posete dođe? Ili se još uvek ništa ne zna? Ne, mislim da do toga neće doći i mislim, kao što sam i rekao, odnosno znam da predsednik želi da bude samo sa svojim ljudima i sa svojim narodom. Jel se zna gde, ako bude išao, jel se zna gde će boraviti na Badnji dan? Pa to će biti negde, verovatno, na severu Crne Gore. Čak je više, ako mogu tako da kažem, prvaka našeg naroda i izrazilo želju da to bude baš u njihovom gradu, njihovom mestu, koji će tačno grad biti. O tome još uvek odluka nije doneta. Kad bude bila doneta, vi ćete blagovremeno obavešteni. Kada predsednik Srbije više puta istakne da Srbija ne želi da se meša u unutrašnje stvari Crne Gore, dakle, da li onda sada upravo ovo i da li je to nešto što se vaga, ako se vaga? Da li ovo može da bude onda mač sa dve oštrice ili ne? Znate kako, u politici dosta toga može da bude izvrnuto na opačke i pokazano kao mač sa dve oštrice. Ovde je namera i volja potpuno jasna. Treba biti jedinstven sa svojim narodom, ne ulaziti u ono što su unutar političke stvari Crne Gore, ali dozvolit ćete, postoji nešto što jeste interes srpskog naroda da sačuva ono što jeste njegova duhovna, njegova kulturno-istorijska baština, ono što jeste njegov identitet. Ljudi pokazuju želju i volju da pripadaju svome narodu i da ne odustanu od toga. A kao što rekoh, Republika Srbija je matična država svih Srba i Republika Srbija na čelu sa svojim predsednikom ima i određenu vrstu dužnosti da pokazuje osjećaj prema tome šta naši sunarodnici i van naših granica misle, osjećaju gde se nalaze ugroženi. Dakle, ukoliko se posle ovog zakona koji se donosi o slobodi veroispovesti ostvari bojazan da će Srpska pravoslavna crkva ostati bez svetinja, kako mi kao država možemo da reagujemo na to i da li sada mi kao država uopšte i smemo da reagujemo na to ili se ovo tiče samo i isključivosti nadležnosti Srpske pravoslavne crkve? Mislim da postoje jasna pravna sredstva, diplomatska sredstva, pravni instrumenti na koji način može da se sa strane Republike Srbije pruži podrška Srpskoj pravoslavnoj crkvi, našem narodu, našim vernicima Srpske pravoslavne crkve,
u Crnoj Gori. Predsednik je jedan vrlo jednostavan čovek. Kada su ga zvali i pitali, znate, Mitropolija ili eparhija rekla ovo, rekla ono, ovaj savet dao neko mišljenje i tako dalje, on je čovek rekao, ja ne znam, niti me zanimaju ni eparhije, ni Mitropolije, za mene postoji jedna jedinstvena Srpska pravoslavna crkva. Na njenom čelu je patrijarh Irinej. I ja imam blagoslov svoga patrijarha da odem i da budem sa svojim narodom. Takođe, na razgovoru koji se dogodio u Patrijaršijskom dvoru 31. ujutru, kada je predsednik Vučić razgovarao sa patrijarhom Irinejom, rečeno je, između ostalog, patrijarh je dao inicijativu da se formiraju ozbiljne ekspertske grupe, pravni timovi, koji će biti na usluzi našoj crkvi, njenim eparhijama u Crnoj Gori, jer postoje, znate, pored onoga gde su titulari i vlasnici prava svojine, odnosno titulari prava svojine u Crnoj Gori, gde su to crkvene opštine, manastiri ili eparhije, postoje i oni slučajevi gde je vlasnik Srpska pravoslavna crkva. Njeno sedište je u Beogradu. Njen poglavar je Irinej Gavrilović, koji je na tronu Svetoga Save sa sedištem naše crkve u prestonom gradu Beogradu. I da li je to možda i najbolje rešenje? S obzirom da danas, ako uzmete u obzir nas, običan svet, malo kome je jasno šta je ovde problem. Dakle, kako neko može da oduzme nešto što je moje? Kako meni neko može da oduzme imovinu koja je moja, ako je to upisano i piše? Da li su ovde u stvari najveći problem sve one svetinje koje nemaju rešene te papirološke forme? Da ne ulazim u pojedinosti, mislim da tu nema nerešenih papiroloških formi i sa druge strane ne bih ulazio u pravničke detalje i pravna pitanja. A zar nije to važno? Postoji jedna stvar koju je predsednik Vučić negde izneo u svom jednom obraćanju, gde je rekao, znate, sve i da prihvatite ono što je propisano zakonom i da kažete država ima pravo da učini to i to, jedna stvar je u najmanju ruku čudna. A to je da od nekoga nakon više od 100 godina, dakle 100 godina državine, savesne, legalne, zakonite državine, tražite da dokazuje pravo svojine i to da ga dokazuje pred nekim opštinskim administrativcem u upravnom postupku. To je nešto što ostavlja jedan osjećaj, najblaže rečeno, pravne nesigurnosti. Pa dobro, vi ste pravnik. Ja jesam pravnik, ali ovde nisam samo u svojstvu pravnika. Ja sam ovde kao generalni sekretar predsednika. Ali da jeste u svojstvu pravnika, dakle, kako biste branili Srpsku pravoslavnu crkvu? Da jesam u svojstvu pravnika i na ovoj funkciji na kojoj jesam, mogao bih da garantujem da Republika Srbija nikada ne bi pomišljala da donese takav zakon. To je sve što mogu da vam kažem. Ali taj zakon u Crnoj Gori je donet. Kako biste u ime Srpske pravoslavne crkve kao pravnik ovo branili? Postoje ozbiljna pravna sredstva kako to može da se brani. Jel postoje? Mislim, uveren sam da postoje i uveren sam da će razmišljanje i u odabiru tih sredstava kako će se braniti imovinska prava biti primenjena. Sa druge strane, želim na još nešto da vam skrenem pažnju. Pa nije crkva samo u zgradama i u zidovima. Crkva je upravo u vernom narodu. Crkva je upravo u ljudima koji odlaze u hramove. I to je ono što se sada i vidi. Dobro, ali politika to neće ni promeniti. Je li tako? Na šta konkretno misli? Ne bi trebalo. Dakle, sve verujuće ljude ne može da odvrati od verovanja i od njihove crkve i od njihove vere bilo kakav zakon. Jeste, ali ako crkvi jednoj oduzmete imovinu, vi ste joj vezali ruke. Hvala vam na gostovanje i pratit ćemo. Rekli ste naredna 24 do 36 sati. Ćemo znati da li predsednik Srbije uopšte i ide u Crnu Goru. I ako ide, koja će forma biti tog odlaska. Mnogo vam hvala na gostovanje. Hvala vam na pozivu.